Direktore, dobar dan. Dobar dan. Najprije mi je drago, vi ste prvi put u našem studiju. Da. Drago mi je što ste ovdje, dobrodošli. To je prvo. Drugo, vi ja smo počeli, da tako kažem, da razgovaramo već prvih dana kada ste postali direktor regionalne deponije i ja sam, znajući vas dugo, vam tada rekao da je dobro da je na ovo mjesto došao čovjek koji je energičan, koji ume da misli i koji, da tako kažem, odluke donosi posle dobrih procena. Sve se to dokazalo, smatram da umem da procenim ljude i vi ste ovaj period vremena od kako ste u regionalnoj deponiji uradili dosta toga što je na neki način iskoračilo. Znam šta ste zatekli i morali ste da radite na više kolosek. Jeste uspjeli? Pa, iskren da budem, septembra 2016. godine, posle ukazanog poverenja od strane gradonačelnika Pirota, kada me predložio za funkciju vršioca dužnosti direktora, i ukazano poverenje od strane odbornika Skupštine grada Pirot, koji su me imenovali za vršioca dužnosti, i septembra 2017. godine, kada sam izabran za direktora javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot, do današnjeg dana, 1. mart, lep dan, iskreno mogu da budem da moje sagledavanja položaja, moje sagledavanja statusa u svim parametrima u regionalnoj deponiji Pirot i kako i na koji način operativno da u tih godinu dana stabilizujem i dovedem pojedine segmente u funkcionisanju regionalne deponije i da dovedem pojedine segmente koji će omogućiti da tokom 2018. godine i u narednom periodu imamo uspešne godine. Ja sam zadovoljan, bez lažne skromnosti, zadovoljan sam i to mi daje mogućnost i ambiciju da nosim veliku odgovornost. Odgovornost je velika jer unazad proteklih 10 godina, zahvaljujući odgovornom razmišljanju, gradu Pirotu izgrađena je najsavremenija regionalna sanitarna deponija u Srbiji. Izabrana izvanredna lokacija, lokacija koja omogućuje, koja je blizu grada, 5 km od centra grada, koja ne utiče na životnu sredinu i bezbednost ljudi, funkcioniše i sa svim tehnološkim, tehničkim rješenjima sanitarne deponije koje uključuju u sam vrh, ne samo u Srbiji, nego u evropskim parametrima, i za mene je odgovornost da taj sistem u narednom periodu, a imam period od 4 godina kao mandat direktora zajedno sa svojim saradnicima, zajedno sa nadzornim odborom i normalno uz ogromnu i veliku podršku i koordinaciju od strane pre svega grada Pirota i normalno od strane ostalih opština osnivača, suosnivača regionalne sanitarne deponije, dovedemo deponiju sa osnovnom ambicijom da ona bude broj jedan u Srbiji, broj jedan u Srbiji u sledećem... To je vaš cilj. Jeste. Zbog čega da bude broj jedan? Broj jedan ne samo zbog sanitarne deponije, ne samo zbog Pirota, i zbog države, i zbog Ministarstva zaštite životne sredine, i zbog države, tako da država i ministarstvo, kada u narednom periodu apliciramo za sredstva Evropske unije u delu ekologije, pokažemo... Da znaju ko je aplicirao. Pa ne samo i zbog nas, nego uopšte zbog države i društva, da znaju i Evropska unija da prepozna da sredstva gde je uložila adekvatno se upravljaju, proširuju i taj projekat je održiv, što omogućuje kapacitet da dalje apliciramo za ne samo u okviru upravljanja otpadom, nego u okviru upravljanja vodom za dodatna sredstva iz Evropske unije. Jer približavanje Srbije Evropskoj uniji zahteva značajne, da kažem, ne samo pregovore u delu ekologije, nego značajna ulaganja koje će da nas dovedu kao društvo, kao sistem, na određenim parametrima koji su standardi Evropskoj uniji. To je, da kažem, naš cilj, naša ambicija i ne samo ambicija i cilj, nego i moja i naša odgovornost da to poverenje, da taj, da kažem, gotov proizvod što smo dobili, uslovno rečeno, na upravljanje, opravljamo to poverenje i kod mene uvek svako jutro i svaki dan prevladava ta odgovornost
kako i na koji način, da li smo prvo ja kao direktor, moji saradnici, nadzorni odbor, svi ostali koji operativno učestvujemo, ispunili to poverenje i tu odgovornost. E, ovo smatram nekim uvodom koji je zaista jezgrovit, ali ću vas vratiti na 2017. godinu, bilo to pravo nekome ili ne, jer zatekli ste stanje kako je bilo. Prethodni period je na neki način karakterisao i lošu saradnju i mnogo toga. Ne bih se na to vraćao, ali kako ste uspevali da polako, korak po korak, dovedete situaciju da bude onakva kako ste vi, kad ste došli i napravili uvid u stanje, želili da popravite? Pa, iskreno rečeno, ja uvijek volim da gledam napred. Znači, kad se parafraziram, kad se vozim u fijaker, volim da gledam napred, a ne da uvijek se okrećem pozadi. Činjenica je da septembra 2016. godine, kada sam ja preuzeo dužnost direktora, situacija je bila katastrofalna u tri segmenta. Prvo, nije bila nikakva nesaradnja, nego nikakva komunikacija između deponije, zahvaljujući određenim statusnim dokumentima koji su regulisali osnivanje i rad deponije, između deponije, to jest između direktora i nadzornog odbora i direktora i grada Pirota, gradonačelnika i celokupne gradske uprave i normalno i ostalih osnivača. To je, a u tom kontekstu kada javno komunalno preduzeće regionalne deponije, čiji su osnivači grad i ostale opštine, Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka, koji su principali tog javnog preduzeća, bez te komunikacije, saradnje, to prvo nema ni poslovanje, nema ni adekvatno rešavanje. Drugo, stekli smo haos u, da kažem, blago rečeno samo haos u finansijskom poslovanju i neadekvatnim finansijskim odlukama koje pojedin su i nadalje na značajnom štetu. I treći deo je ruiniran u tehničko-tehnološkom sistemu deponija, da li od samog odlaganja otpada, od monitoringa zaštite životne sredine, od prečišćavanja otpadnih voda i sve ostalo, da ne ulazim sad u detalje. Kada smo negde, neophodno je bilo jedno mjesec i po dva da sagledamo i da lociramo sve te probleme i onda normalno uspeli smo mnoge stvari 2016. do kraja godine da razrešimo, 2017. da mnoge stvari razrešimo, finaliziramo i mnoge stvari da uočimo kao probleme koje treba sada razrešavamo 2018. pogotovo u tehničko-tehničko. I za mene, samo ću da završim, za mene je uspeh što 2017. godine je godina bila da stabilizujemo poslovanje u svim tim aspektima, što smo uspjeli. Znači, jedan od pokazatelja, mi smo, zahvaljujući upornosti pre svega i nas iz deponije i iz gradske uprave, iz grada i gradonačelnika, mi smo došli do onog novog aneksa ugovora koji reguliše osnivanje koji tretira funkcionisanje i organizaciju i odgovornost u javno-komunalnom preduzeću regionalne deponije Pirot, gde je jedan od osnovnih elemenata da Skupština grada Pirot bira i razrešava direktora, tako da taj segment je vrlo ključan i taj segment je ključan iz razloga što grad Pirot ima mogućnost da u potpunosti nosi odgovornost kroz izbor i razrešenje direktora, što je neophodno. Ipak na kraju direktor je odgovoran, on je predstavnik, zastupnik tog preduzeća i ako ispunjava program ili adekvatno radi tu, ako ne ispunjava, Skupština grada kao kod svih ostalih javnih preduzeća ima mogućnost da ga razreši. I to je glavni instrument. Drugo, uspeli smo sada, se nadam, tokom 2018. godine da se to realizuje, da određena značajna sredstva koje je grad Pirot uložio u deponiju, u izgradnju deponije, da ostale opštine kroz sukcesivno u narednom petogodišnjem periodu povrate u tom delu, koje, da kažem, ajde, manje značajno, ali značajno koje povećava finansijski kapacitet deponije i koje vodi jednu normalnost u funkcionisanju deponije. Tako da, zaključak je moj, zahvaljujući jednom ogromnom radu, ne samo mene kao direktora, no ogromnom radu i mojih saradnika i jednoj odgovornosti i kooperativnosti i osnivači, pre svega grada Pirota i normalno ostalih opština, da uspeli smo tu situaciju da dovedemo kako je sad. To ne znači da 2018. za nas je ključna, jer ćemo započeti
stvari da radimo. O tome ćemo tek razgovarati, izvinite. Nisam slučajno pitao šta ste zatekli. Mene sad interesuje kako je zaokružena, kako je zato završena 2017. godina. I kroz neke parametre, financije, znam šta ste zatekli, a kako ste završili. Bili ste i na sednici Skupštine, podneli izveštaj, dali program. Dakle, sve je potom išlo prema očekivanjima. Vaša ocena? Gledaj, moja ocena kada govorimo o generalnoj oceni, moramo da kažemo i neke cifre i brojke koje su egzaktne i koje pokazuju. Mi smo juče imali sednicu nadzornog odbora gde je usvojen izveštaj o poslovanju i finansijskom poslovanju, izveštaju za 2017. godinu i pojedini parametri ukazuju na poslovanje javnog komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija Pirot za 2017. Znači, ukupan prihod je ostvaren preko 50 miliona, 50 miliona 576 hiljada, ukupan rashod je ostvaren 37 miliona 931 hiljada, dobit preoporezivanja je 12 miliona 644 hiljada. Da bi bilo jasne te cifre, da ih uporedimo na nivou poslovanja, na nivou, da kažem, globalnog biznisa, mora da kažem da deponija funkcioniše sa 13 zaposlenih zajedno sa mnom. Svega? Da, svega, što je vrlo racionalan broj i kada taj broj uporedimo sa drugim deponijama je neznačajno manje nego duplo trudno. A šta kaže, izvinite, sistematizacija? Koliko možete da imate, zna se za zabranu? Po novoj odluci, maksimalnom broju zaposlenih možemo da imamo 14 na neodređeno vreme. Mi sada imamo bez direktora normalno. I ukupan prihod po radniku je ostvaren 3 miliona 890 hiljada, znači po radniku 3 miliona 890 hiljada, a ukupna dobit preoporezivanja po zaposlenom 972 hiljade. Po zaposlenom ili ukupna dobit od ukupnog prihoda čini 25%, znači 25% stvarano je dobit preoporezivanja od ukupnog prihoda. Znači, to su pokazatelji u finansijskom smislu koji pokazuju jedan izvanredan finansijski rad i sa stanjem gotovog novca i sa stanjem potraživanja, znači deponija je spremna da u narednom periodu sama normalno uz kreditno zaduženje izgradi drugu ćeliju deponije. Sada ispunjeni su svi, da kažem, programski ciljevi, projektni ciljevi iz dela fizičkog obima, poslovanje i sve ostalo. Normalno jedan danas i moja ocena je i ocena nadzornog odbora, ne samo moja, nego nadzornog odbora, taj izveštaj ide na Skupštinu grada Pirota i shodno aneksu daju mu saglasnost ne Skupštine opštine osnivača, nego opštinska veća Babušnica, Bela Palanka i Pirot. Tako da, uspešno je završeno 2017. godina. E sada, jedan od elemenata u 2017. godini moguće je što smo u pripremi programa, neke stvari je program poslovanja za 2017. za 2016. za 2015. nije bio, pa neke stvari verovatno su moguće i malo loše i isplanirane, nedovoljno precizno, hiruški i uslovno rečeno isplanirane, tako da sada imamo jedan super kvalitetan program za 2018. i nadam se da 2018. normalno bude ne samo u finansijskom parametru ista ili bolja, nego u ostvarivanju mnogobrojnih programskih ciljeva koji se tek realizuju ne samo 2018. nego u narednom četvrtogodišnjem periodu. Vaš prethodnik je bio započeo jedan projekat, ali nije bio spreman na mnogo načina da to realizuje. U kojoj meri ste tu nastavili to, s obzirom da se radi o projektu budućnosti? Najprve o tome mi kažete, a potom želim da apostrofiram da vi niste gubili vreme, da ste tokom ovog perioda obišli, ja sam zapisao, bili u Hrvatskoj, bili u Užicu, bili u Šapcu i tako dalje. Dakle, vi ste želili da vidite kako to rade drugi. Ali ajmo najprije o ovome. Šta ste za ovih nekoliko meseci uradili kada je u pitanju to? Ne znam, trebalo je hala se obezbedi, pa čije zemljište i sve ostalo. Najprije o tome, pa ćemo polako da uđemo u 2018. Da bi polako ušli u 2018. to će se dešavati u 2018. godinu, znači, ali da bi konkretno odgovorio na vaše pitanje, samo moram da usvedem koja je naša ambicija
ne samo ambicije koje je naša obaveza u upravljanju otpadom na području Pirot i Pirotskog okruga. Znači, mi imamo super savremenu regionalnu sanitarnu deponiju, tako je. Ali, nažalost, mi nemamo ni primarnu selekciju komunalnog otpada, ni sekundarnu selekciju komunalnog otpada. Da bi kvalitetno ušli i da bi se stigli države članice Europske unije, to iskustvo mi pokazuje što sam obišao i Hrvatsku. To i financijer traži, je li tako? Da, treba da obezbedimo primarnu selekciju komunalnog otpada na samom izvoru. I zahvaljujući, ponovo kažem, angažovanju gradske uprave, gradske strukture, i Pirot je ušao u tu grupaciju gde definitivno, znači konačno Evropska unija odobrila 6.400.000 eura za primarnu selekciju za 4 okruga. Jedan Pirot, Užice, Pančevo i Sremska Mitrovica. To je vest, to je i 600.000, skoro, od kad je to? Pa, mislim, to se priča od prošle godine, definitivno Evropska unija odobrila još pre nove godine, to fakt. I 600.000 eura za edukaciju i medijsku promociju tog projekta primarne selekcije. E sada, već od 7. marta počinjemo operativno, konsultant da radi, uslovno rečeno, dizajn primarne selekcije za Pirot, za Pirotski okrug, postom i deponije, komunalac Pirot i ostali. Koliko će Pirotski okrug i Pirot dobiti od tih 6.400.000, to je sada stvar daljih razgovora, da li, sad ne mogu ja da licitiram, da li 1.000.000, 1.400.000, 1.200.000 ili 1.100.000 eura. Važna su investicija. Jedan od kriterijuma za raspodelu tog finansijskog kolača od 6.400.000 bit će odložena količina komunalnog otpada na sanitarnim deponijama i broj stanovnika, pored svih drugih kriterijuma koje bit će uključiti. Primarna selekcija podrazumeva... E, objasnite običnom našem građaninu. Primarna selekcija podrazumeva... I šta sve treba uraditi za to? Znači, osnovno dve kante, jedna kanta za mokri otpad, jedna kanta za suvi otpad, gde ide staklo, gde ide karton, gde ide limenka, gde ide sve ostalo. Podrazumeva dve linije prevoza posebno za komunalni mokri otpad i linija prevoza za suvi otpad. I suvi otpad kada ide na deponiju, ide u liniju za sekundarnu separaciju i mi smo ove godine i planirali sredstva za usaglašavanje, za montiranje te linije za sekundarnu separaciju, da ne ulazim sad u detalje, tako da je to i naša obaveza. I aktivnostima koje su tekle tokom 2017. godine od strane gradskog rukovodstva, Pirot je od Ministarstva zaštite životne sredine, to je Pirot i Pančevo su dobili 400.000 eura za liniju za sekundarnu separaciju, za dovršetak te investicije. Koliko će sada dobiti Pirot, koliko Pančevo, isto je to. Mislim da ćemo do kraja prvog kvartala 2000 i ove tekuće godine, 2018. godine, znati. Znači, negde trebalo bi da bude 1:1, 200.000 i 200.000, ili Pirot da dobije nešto više, Pančevo nešto manje, znači to je predmet razgovora koji bit će tretiran u narednom periodu. Znači, obezbenjena su i značajna finansijska sredstva od strane Ministarstva zaštite životne sredine i logika je da imamo primarnu selekciju. Ta sredstva, znači, do kraja godine bit će operativno i ja se nadam da sledeće godine imat ćemo primarnu selekciju u Pirotu i Pirotskom okrugu, koja podrazumeva izmenu niz pratećih odluka gradske uprave, Skupštine grada Pirota koji tretiraju tu oblast i novu organizaciju u delu javnog komunalnog preduzeća Komunalac i novu organizaciju kod nas, jer mi ako ne krenemo u tom i se ponašamo u odlaganju ili odvoženju komunalnog otpada na sredinu prošlog veka. Okay. Imaćemo liniju za sekundarnu separaciju i treba nam kompostana. Jer po morfološkoj analizi skoro 50% otpada je bio razgradiv i bez kompostane, znači ponovo nismo završili, zbog toga ove godine planiramo da napravimo dizajn projekta koji podrazumeva tehničko-tehnološko rešenje za kompostanu sa izvođačkim projektom i da od 2019. isto tražimo i obezbedimo sredstva. Sve to imamo cilj i ambiciju da u novim uslovima povećamo procenat otpada, komunalnog otpada koji se reciklira u odnosu na količinu otpada koji se odlaže u ćeliju deponije sa strateškim ciljem da ćeliju deponije produžimo vek
jer građani treba da znaju da to je ograničen resurs. Zahvaljujući izborom superlokacije, na deponiji ima tri mogućnosti za izgradnje tri ćelije. Prva ćelija ima kapacitet za još... Planirate pet, da gradite da, još jednu, je li tako? Za još pet i nešto godina, druge ćelije ima za još tim intenzitetom da se odlaže za 20 godina, tako da u narednih 25, 26, 27 godina normalno obezbenjen taj kapacitet, ali naša ambicija da smanjenjem količine odlaganja komunalnog otpada na ćeliju deponije, reciklažom komunalnog otpada, tako je, produžimo životni vek ćelije deponije, ne na 25 ili 30, nego na 30-35, koje značajno čini i finansijske uštede, a iz tih reciklata obezbedimo i dodatna sredstva, dodatan finansijski kapacitet koji bi poboljšao finansijsko stanje i mogućnost da investiranje u nove tehnologije u upravljanju komunalnog otpada. S obzirom da će ovo biti suštinski nova stvar za Piroćance, Palančane, Dimitrovgrađane, Babušničane, ja sam malo razgovarao i sa Bobanom Tolićem. Sve će to početi odavde, od grada. Da objasnimo narodu, bit će novih tih nekih kontejnera u koji će se bacati jedno, u drugi drugo i to će se dovoziti kod vas i znaće se, neće sve trpati u ovo telo, već se time olakšava i posao. Znate gde je šta, da bi mogli kasnije da reciklirate. To sam želeo da običnim ljudima objasnimo. Morat ćemo da ih edukujemo u narednom periodu. Pa gledaj, ja uvek kažem, naši građani, da bi normalna edukacija je bitna, ali da bi naši građani dali ocenu da li su oni spremni ili nisu spremni, za to mi mora da im stvorimo uslove. Znači, naš građanin danas na ulici nema, on ima jedan kontejner gde je i za limenku, i za papir, i za mešani komunalni otpad, i za sve. I za pepeo. Za sve. Znači, da bi stvorili uslovi, mi treba da minimalno stvorimo uslove, dve kante, kanta za mokri otpad, kanta za suvi otpad, i onda normalno je neophodna edukacija i među najmlađima i među našim sugrađanima, ali treba da stvorimo uslove. Ako ne stvorimo uslove, nikoga, uslovno rečeno, ne možemo da optužimo da on je edukovan ili nije edukovan. Sada, danas nemamo. I to je jedan veliki posao. Veliki posao bit će i za javno komunalno preduzeće Komunalac, veliki izazov, a veliki posao bit će i za gradsku upravu, veliki posao bit će i za nas i normalno veliki posao. Ali je to iskorak. I za medije, od toga su predviđene i značajna sredstva, kad sam rekao 600.000 eura samo za edukaciju i za medijsku promociju, znači da u jednoj kampanji koja traje godinu, dve, tri, prosto dovedemo u tu situaciju. Ja sad kad sam bio, kad ste napomenuli, obilazimo, i upravo iz razloga za mene, u poslovanju uvijek je najznačajniji on ljudski resurs. Znači, mi možemo da stvarimo mnoge stvari, možemo da obezbedimo sredstva, možemo da kupimo mašine, ali treba da stvorimo ljudski resurs kapacitet da ljudi budu spremni u profesionalnom stručnom smislu, u organizacionom smislu da izvedu tu, da kažem, uslovno rečenu operaciju. Iz tog razloga, jedan od nedostataka unazad 4-5 godina i ti ljudi koji su radili na deponiju, neadekvatnim pristupom, oni su izgubili, ne samo oni, nego i deponija, i svi smo izgubili što nisu se u tom periodu iskoristili za maksimalnu edukaciju, usavršavanje, pristup, razmenu iskustva. I upravo je moja namera bila da ja sa mojim saradnicima obiđemo regionalne sanitarne deponije, obiđemo reciklažni centar u Beogradu, obiđemo Užice, obiđemo Sremsku Mitrovicu, obiđemo Beograd, obiđemo drugi grad u Srbiji, vidimo da se ljudi da koji operativno rade, moji saradnici steknu iskustvo, da razmeni iskustvo, da znaju šta se dešava. I da vidimo gde smo mi. Da, i na kraju u jednoj komunikaciji smo obišli prošle nedelje i Čakovec, jedan gradić u Hrvatskoj ste bili, da. 300.000, gde nas je primio i gradonačelnik Čakovca i gde nas je objasnio kako i na koji način oni rade primarnu selekciju, sekundarnu separaciju, kompostaru, odvajanje. I ja sam bio frapiran tim svim lepim podacima i na terenu kad vidimo, mi smo sa Nenadom praktično izašli da vidimo kante u dvorište, oni imaju četiri kante. Svako domaćinstvo, porodična kuća ima četiri kante, jedna kanta je za mešoviti komunalni otpad, tako je, jedna kanta je za plastiku, jedna kanta je za staklo. Malo pre mi niste plastiku pomenuli za Pirot. A ide u suvi otpad, znači ide, znači prva faza bit će dve kante, jedna mokra kanta, jedna suvi otpad gde ide i plastika i papir, sve, a mi odvajamo na linji. I oni imaju četiri kante. I ja sam bio frapiran svim tim podacima u kompostanu. I ja sam rekao... U svakom dvorištu? Da.
svakom dorištu stambene, ima kante plastične, stambene zgrade imaju već one kontejnere od 100 litra, obojene različitim bojama. Kad smo mi bili tog dana, je bila crna kanta koja izvozi mešoviti komunalni otpad. Ja sam bio frapiran i kažem, to je izvanredno, sada ne ulazim u tehničke detalje, oni imaju procenat, znači od ukupnog sakupljenja komunalnog otpada, oko 50% se reciklira i radi kompost. Kompost daju poljoprivrednim proizvođačima kao subvencije ili ne znam, sad nisam ulazio u tu. Reciklati pripremuju jedno prodaju, jedno sve to što tržište zahteva, a 50% ukupno sakupljenog komunalnog otpada se odlaže u ćeliju deponije. To je jedan izvanredan, to je i evropski, znači u vrhu grad Čakovec je poznat u tome i grad Slovenska Bistrica, da kažem, u našem okruženju. Ja sam bio frapiran i on je predsjednik opštine, gradonačelnik Čakovca, mlad čovjek sa 26. godine. Znam kako frapiran, on kaže, nemoj da se, uslovno rečeno, deprimirate, mi to radimo 14 ili 15 godina da bi došlo u toj situaciji. Znači, vi treba da počnete taj proces ambiciozno, uporno, održivo, odgovorno, rezultati doći. Možda rezultati ne dođu za drugu, treću, četvrtu godinu, ali ako budete uporni, ako sve vaš rad, vaša upornost, aktivnost, odluke, lokalne odluke koje tretiraju te oblasti budu saglašene, prate, vi ćete za 10 godina imati takve rezultate koje možda ne budu kao naši za 15. Tu treba i svest ljudi menjati. E, sa svest ljudi isto kaže, svest ljudi je kada ljudima omogućujemo da imaju to mogućnost. I onda edukujemo ljude, ali imamo i kaznenu politiku koja je dosta oštra i koja te ljude koji ne poštuju pravila kućnog reda u... Kada ćete vi obezbeđivati ove objekte? Jeste krenuli ili ima projekata gde će se to raditi? Radimo, znači, intenzivno. E, taj deo me interesuje. Taj radimo intenzivno, pripremamo i tu je nesporazum bio, ne nesporazum, znači, ja moram da kažem, zemljište je javna svojina, jedan kroz jedan grada Pirota. Tako je. Nosilac celokupne, mi obezbeđujemo sredstva, nosilac, zvanično nosilac te investicije bit će gradska uprava koja podnosi sada zahtev za građevinsku dozvolu lokacijske. Mi u momentu završavamo studiju ulica. E, šta će tu u prvom projektu biti? Šta sve gradite? Pa gradimo, to gradimo halu i taj deo opreme koji imamo treba da ga ukomponujemo, da instaliramo. To je oprema koja postoji već, ali stoji čak. Sada instaliramo i sve što je dodatno da dogradimo sada, da li je zaštita, kanali, odvodni, sve su mnoge stvari operativne. Ja se nadam da do kraja 2019. značajan deo tog posla uradit ćemo, vrlo komplikovan poslom. Komplikovan iz razloga što su već angažovano određene pare, 300.000 eura. Ima tu mnogo nedostataka, o tome smo pričali sad, kako to da ih komponujemo, iskombinujemo. Operativno trenutno završavamo studiju za uticaj na zaštitu životne sredine koja tretira liniju za sekundarnu separaciju. Ja se nadam da ćemo u vrlo kratkom vremenu da imamo pozitivno mišljenje od strane Ministarstva zaštite životne sredine. I normalno sad je sledeće operativno lokacijske uslove, dozvole i sve te druge stvari koje tretira. Tako da, iskren da budem, kada smo govorili šta planiramo, šta očekujemo. Velike su ambicije. Ne samo što su ambicije, planovi značajni veliki, nego i velika je odgovornost. Iskreno da budem, svako jutro me, znači svako jutro, bukvalno dnevno, nedeljno kontrolišemo taj proces kako, tako da uskladimo sve te vremenske stvari. Odgovornost je velika da napravimo grešku koja će u tehničko-tehnološkom smislu imati značajne posledice, znači da izaberemo pravilnu tehnologiju i normalno, pošto su značajne sredstva, da izaberemo tehnologiju koja je sutra finansijski održiva. Znači nije to samo danas, kažemo, hoćemo i greška, skupo se sutra plaća, plaćuje svi, ne samo mi što nosimo odluku, nego svi plaćaju. To je upravo odgovornost da mnoge stvari sagledamo, mnoge stvari ispipamo, da mnoge stvari sa stručnjacima razgovaramo, da mnoge stvari razgovaramo sa projektantima, da vidimo kako u praksi pojedini projekti funkcionišu i da li je to tehnički, tehnološki u redu i da li je to finansijski održivo. Znači, mi imamo sad jedno finansijsko stabilno poslovanje i vrlo je velika odgovornost da bilo kojom odlukom sutra ne dovedemo to. Možete pokrijeti svim ovim parama taj projekat?
ili će biti potrebno da se doinvestira? A, gledaj, iskreno, u ovom momentu ja precizno mogu da dam odgovor. Okvirna investicija. Okvirno bit će neophodno, mi smo predvideli programom naša sredstva i ministarstvo. Tako je. Ali verovatno konfiguracije i realizacije celokupnog tog projekta za ovu desetnu operaciju bit će dodatno još neka sredstva koja nisu značajna, ali verovatno sad u ovom momentu ne mogu konkretno. Da proverim svoje znanja, samim tim i da pomognemo našim sugrađanima, našim posetiocima. Deponija ima tri faze uslovno. Prvo je da se skladira smeće u telo deponije. Vi sad ulazite u drugu fazu, to je primarna selekcija. Primarna selekcija, ulazimo u primarna selekcija da se radi na izvorištu odlaganja komunalnog. Tako je. Postoji ona sledeća, to je sekundarna selekcija. I sad ću napraviti malu degresiju, mislim da sam prošli put kod vas u kancelariji rekao. Kari Pešić je 2000. godine bio trener Albe. I došao je ovde i ponudio tadašnjem predsedniku, neću da ga imenujem, saradnju da Alba dođe ovde i da uzima smeće. Naši to tad nisu razumeli, a Alba je postala svetska firma. Vraćam se na Pirot. Kada dođete u situaciju da đubre, da tako kažem narodski, koje bacamo, a nismo svesni da to u stvari može da se vrati kroz financije, kroz očuvanje životne sredine i tako dalje. Vi idete pravim putem, idete tim putem, to što je Alba nekada htela, vi to sada sami radite. Jesam u pravu? Pa gledaj sada, nekada ste u pravu, do kraja niste u pravu. Ja za Albu i za interes Albe 2000. godine stvarno ne znam, ne mogu da komentarišem. Odlaganje komunalnog otpada je vrlo skupa operacija, tako da... Tako je. Znači, mi imamo cenu odlaganja komunalnog otpada na regionalnom sanitarnom deponiji 12 eura po toni. U Čakovec imamo 50 eura po toni. 50 eura po toni. Znači... Razumio sam. Mi sigurno bit ćemo u situaciji prinuđeni da u narednom periodu sve te stvari funkcionišu optimalno, da dovedemo nivo najmanje do 24-25 eura odlaganja, u narednih 5-6 godina dovedemo. I to je neophodnost i to je neminovnost. Komunalni otpad, odlaganje komunalnog otpada je skupa operacija. Normalna je činjenica i fakt da jedan deo od komunalnog otpada može da kroz reciklažu, kroz kompostaru i kroz sve drugo može da bude i finansijski održivi, da doprinese, da kažem, dodatnim finansijskom resursu. Ali da je komunalni otpad nepresušan izvor novog finanskog pritoka novca, nije baš u tom delu. To sada zavisi, mi slušamo sad i oko Vinči, oko svih drugih stvari, tako da sada nije baš tako. Ali naša odgovornost kao grad, kao lokalne zajednice, da imamo uređen sistem, sistem koji garantuje održivo sakupljanja, odlaganja i tretiranja komunalnog otpada. O tome mislim, o održivosti. Da, i da imamo sistem koji garantuje zaštitu životne sredine i bezbednost ljudi. Na kraju, životna sredina i bezbednost ljudi je broj jedan, to nema cenu. I naša odgovornost i naša obaveza svi koji operativno učestvuju u tom faktoru, da pre svega i broj jedan, pre svega o tome razmišljamo i mislimo, znači to da nam bude broj jedan prioritet, a drugi prioritet ili treći ili četvrti da nam budu finansijski parametri poslovanja. Vi ste Popovcu vozili smeće jedno vreme, otpad. Na Popovcu nismo vozili smeće, razgovarali smo sa cementarom Popovac. Da. I kada iskataliramo... Bila je vest da će biti. Kada iskataliramo liniju za sekundarnu separaciju, dogovorili smo se kako i na koji način da komuniciramo sa cementarom Popovac, koja deo koristi za sagorevanje u njihovim pećima. Znači ima mnoge mogućnosti, ali da kažem iskreno, bez dodatnih subvencija države u delu stimulisanja tog procesa, sigurno taj proces neće zaživjeti u celoj zajednici, mislim u Srbiji, ali kao mnogo puta što je bio Pirot pionir u mnogim stvarima koje se tiču ekologije, ili u mnogim drugim stvarima, mislim da odgovornim, upornim radom, angažovanjem znanja, angažovanjem određenih naučnih institucija u toj oblasti, angažovanje eksperta koji su broj jedan u Srbiji i širu u toj oblasti, doćemo da
se nadam i siguran sam da tamo 2021. 2022. imamo jedan dosta dobar sistem koji nećemo u tom delu da ga prepoznamo. Za sad je to novina, kada kažem imat ćemo dve kante ili 2019. i još jednu kantu. Korak po korak. Ali to je činjenica i kada to do kraja dovršimo, sada ja pošto sam u toj oblasti ekologija, životna sredina, sve ostalo, mislim da Pirot je na dobrom putu izgradnjom prečišćivača za otpadne vode. Da kad to bude, bit će da. Definitivno to završi. Verovatno Pirot treba, pored toga, sa... Imaće kompletno sve što treba. Da, sa to planom da ide na biomasu, da isto bude ekološki. U tom delu sigurno jedan od problema koji u narednom periodu Pirot kao sredina treba završiti, to je i adekvatno tretiranje životinja, napuštenih životinja, da ne kajem pasa, utelice i drugi, tako da mislim da sve te stvari, pošto i kroz formalno i neformalno, ja kao direktor deponije, da kažem, učestvujem u tim procesima, vidim da ima jedno strateško sagledavanje u tom delu, da svi ti dodatni ne problemi, nego dodatne stvari koje mapiraju Pirot na ekološkom mapi, ne samo u Srbiji, Evrope, kao čist, uređen grad, treba da budu urađene, a to daje dodatan motiv i kapacitet za privlačenje novih investicija. Znači, sve je to sistem povezanih sudova koji jedno na drugo upućuje i to me raduje. Znači, iskreno moram da budem da bi to realizovali, sve te planove, mi treba da imamo razumevanje, ljudi koji donose odluke u Piru treba da prepoznaju, svi ti ljudi prepoznaju i gradonačelnik i njegovi saradnici, te nema stvari koje, da kažem, ne samo zbog Evrope, zbog prijema Srbije u Evropskoj uniji treba da ispunimo, nego zbog svega, zbog samih nas. Ja sam u jednom projektu koji smo radili nazvao Deponija jednako ekologija. Vi ste nam danas, tokom ovog razgovora, održali dobro predavanje o ekologiji i onome što sledi. Sad ću vas pitati, još tri pitanja imam, za koje smatram da su značajna. Mada će biti ova prva dva teško da mi odgovorite, jer se radi o nekoj proceni. Kada planirate ovaj prvi deo da završite, kada planirate da završite drugi deo, to je sekundarna separacija, i treće, kako ste planirali kompletno finansijsko poslovanje do kraja godine? Pa gledajte sada, vi ste zadali ti pitanja koja suštinski zadaju mnoge stvari koje dugoročno se dešavaju. Prvo to, gledamo napred. Da, znači, što prvo, rekli, vas znači mi imamo sada prvu ćeliju deponije koja ima kapacitet negde tamo do 2022. godine. Mi može da izdrži. Da, može, 22. 23. još 5, znači po toj dinamici može da izdrži. Mi već ove godine počinjemo izgradnju prve faze druge ćelije deponije. Gde će biti smeštena? Ide, znači ona je locirana iznad druge ćelije. Iznad gore tamo. Da. Predračunska projektanska vrednost je negde oko 2.300.400.000 evra druge ćelije. Kapacitet, znači, trenutnim stanjem i poslovanjem deponije do 2021. godine, deponije je ambicija da obezbedi sobstvena sredstva, imaće i obezbedjena, već danas ima li da obezbedit će 1.000.000 eura i 1.000.000 eura da bude... Bravo, iz vaših para da odvojite. Milion, da, znači... Bravo. Trenutnim stanjem na gotovine na račun i naše potraživanja i poslovanje 2018. 2019. 2021. 2022. obezbedit ćemo 1.000.000 eura, znači, sobstvenih sredstva, pošto je solidan, ne solidan, nego izvanredan kreditan rating deponije, plan je da 1.000.000 eura uznemo u dugoročni kredit, da, na 7, 8, 9, 10 godina, tako da izgradimo drugu ćeliju deponije bez angažovanja budžetskih sredstava od strane grada, Pirota i osnivača. Ajmo da kažemo, to je... To je jedno. I da bi bili odgovorni, pošto ja kažem ima kapacitet za još 5 godina, da bi bili odgovorni ne kad dođemo u situaciju 21. ili 22. da kažemo ja više nemamo kapacitet da gradimo drugu ćeliju. Tako je. Nego, na vreme treba razmišljati. 2018. jedna faza, 2019. druga, 2020. treća, 2021. i 2022. da imamo gotovu drugu ćeliju. Znači to je odgovorno poslovanje. Što se tiče linije za sekundarne separacije... To taj twinning projekat. Da, twinning projekat koji tretira kako i na koji način da upravljamo komunalnim otpadom. Što se tiče konkretno investiranje u liniju za sekundarne separacije, finanski, pošto me konkretno pitate, finanski
Ta sredstva koje imamo predviđena u programu poslovanja za 2018. godinu, dodatna sredstva iz Ministarstva zaštite životne sredine, trebalo bi u celini, kažem trebalo bi, jer do kraja nemamo sva sagledavanja, da finanski zaokruže tu investiciju. Ako bude dodatna sredstva, razmišljat ćemo, to su, neće biti značajna dodatna sredstva, kako i na koji način da ih obezbedimo, znači to je, tako da, otprilike u tom kontekstu možda... I za to će biti potrebni objekti, mašine, je li tako? Da. Sljedeća faza je izradnja kompostare, znači ambicija je da ove godine uradimo celokupnu projektnu dokumentaciju sa tehničko-tehnološkim rješenjima i drugim. Negde, da kažem, okvirna predračunska vrednost koja ne obavezuje u ovom momentu ni mene ni slušalce, ja kažem okvirna, znači bit će negde te kompostare oko 700-800 hiljada eura, da kažem, ali neke okvirno oko 700 hiljada eura i namerena je izradom te projektne dokumentacije da apliciramo prema fondovima Evropske unije da obezbedim tu kompostaru. Ta kompostara će, izvinite, ta kompostara će poljoprivrednicima biti faktički ekološko đubrivo. Pa gledaj sada... Ja sam dobro razumeo. U tom smislu je naša ambicija da biomasu, da li je to trava, lišće, sve druge stvari biorazgradive, zelenu biorazgradivu masu, ne bacamo i ne punimo u ćeliju deponije, nego ide u kompostaru da se radi kompost. Taj kompost... I ne zauzima mesto tamo. Ima određenu i vrednost. Na kraju iskoristit ćemo i dobro primjer i prakse da taj kompost bude i podeljen poljoprivrednim proizvođačima. Nešto prodavati ili ćete? Jedan deo da prodajemo. Sigurno. To je sada priča, ali to nas očekuje. Tako da, iz ove startne pozicije, iz današnjeg sagledavanja finansijskog kapaciteta, znači imamo mogućnost da uz primjenu kriterijima finansijsko održivo poslovanje bez stvaranja obaveza koje ne može da ispuni deponije iz redovnog poslovanja, stvorimo određen kapacitet da finansijski funkcionišemo u narednih 7, 8, 9, 10 godina sa ispunjenjem tih finansijskih obaveza. Značajno, znači, bio to i prvi uslov, ne samo naš, nego to je značajno što ćemo mi drugu ćeliju izgraditi sobstvena sredstva 1 milion eura, sobstvena sredstva kreditno zaduženje koje će biti dugoročan kredit da se ga vraćamo 6, 7, 8, 9, 10 godina i na taj način oslobađamo, ne angažujemo budžetska sredstva iz budžeta grada Pirota, opština osnivača. E sada je, ja već i sutra imam jedan sastanak u Ministarstvu zaštite životne sredine oko obezbeđivanja i oko finansiranja određenih projekata, tako da to je i naša odgovornost. Mora se traže par. Dakle, da obnovimo gradivo. Prvo, radit ćete još jedno telo. Drugo, primarna selekcija. Treće, sekundarna selekcija i kompostara. Sve to... I... Živi zdravi da se vidimo za 4 godine kada sedemo do kraja. To sam teo da vas pitam. Šta kaže Nebojša Ivanov? Ova 4 prsta, kad ćemo to moći završiti? Pa gledaj, druga ćelija mora da bude izgradnjena za 4 godine. Ne obavezujem vas, samo prosenjujem. Ne, nema tu da obavezujem. Ne, kao rekao, ne brše Ivanu, pa sad to je obaveza, ne. Ne, ono je obaveza drugu ćeliju da izgradimo za 4 godine. Tako je. To je obaveza, da stvorimo kapacitet da građani Pirot i Pirotskog okruga bezbedno nastane na odlažu komunalne. Drugi prst. Znači moramo. Drugo, moramo liniju za sekundarnu separaciju da uradimo, da instaliramo, to moramo. Primarna selekcija bit će fakt koji se dešava na izvorištu komunalnog otpada, odlaganje komunalnog otpada. I te tri stvari su... E su uklapaju ove 4 godine ili... Te tri stvari se uklapaju 4 godine. E sada kompostara. Kompostara, iskren da budem, mi ćemo da uradimo tehničku dokumentaciju, ali je bez obezbeđenja dodatnih finansijskih sredstava iz fondova Evropske unije ili značajna finansijska sredstva od strane ministarstva, nećemo biti u situaciji sami da izvršimo. Ako, znači, te tri stvari koje ste rekli, to su fakti, desit će se za 4 godine. Tako je. Kompostara ima šanse da se desi, ali danas, da kažem, da li će da se desi, neće da se desi, ne mogu da budem siguran, ali ima indicije, ako radimo kvalitetno projekat,
Gledajte, ja uvijek kažem, u Srbiji nisu samo problem da nemamo para. Najmanji problem da li imamo ili nemamo para. Najveći problem da li imamo kvalitetne projekte. Tako je. Da li smo rešili imovinsko-pravne odnose, imamo zemljište. A Pirot je tu prednjačio u mnogim naša projektima. Ima ovako, za našu radost rešeno imovinsko-pravne odnose. Znači, 19 imamo površinu od 19 hektara, koja je svojina 1/1 grada Pirota, koja je jedinstvena katastarska parcela, koja nema nikakvog tereta, i to je prvi uslov. Drugi uslov, da imamo kvalitetne projekte, i normalno, treći uslov je da u sklopu svih tih aktivnosti po Evropske unije, države Srbije, drugih sektora u okviru Evropske unije, da kažem, pojedinih donatora, da bude naša sposobnost da prepoznemo gde možemo da apliciramo i onda kvalitetnom aplikacijonom formu sa projektom i sa drugim stvarima budemo u situaciji da rešavamo taj problem. Sad dok vas slušam... Mislim, to su stvari... Da. Danas kada neko kaže za 4 godine šta je daleko, za 4 godine, 4 godine brzo prolaze, evo, i 2018. februar, mart, još malo, pola godine. Nemojte o brzom prolasku godinu, to mi ne odgovara. Tako da, kažem nešto, ja obećavam i ne obećavam, znači mi to moramo da uradimo da bi sistem funkcionisao dalje. Evo tako. Znači to nema da li mi želimo, ne želimo, imamo planove. To je ovo za koje pritiska da nađemo rešenje da te prve 3 stvari rešimo. Slušajući vas, razmišljam o tome da će vam biti potreban neko ko će finansijski da vam pomaže s obzirom na to da je sve u parama. E sad, pošto će ovde biti investicije, pa ćete snalaziti, prošlu godinu ste poslovali, sva javna preduzeća su ostvarila dobit, što je retkost u Srbiji. Kako ste planirali 2018. kroz cifre? Ne znam, Pirot redovno plaća, ne znam kako Dimitrovgrad, ne znam kako Babušnica, ne znam kako Bela Palanka. Planirali u program poslovanja za 2012. godinu, otprilike taj iznos i prihoda i rashoda i taj iznos dobiti, negde oko 10 miliona je planirana dobit da se isto ostvari. Znači svake godine je planirano negde oko iz poslovanja se ostvari oko 100.000 eura dobit, tako da zbog toga je tih milion eura, znači to što imamo danas, milion eura da stignemo do nekih 21. 22. godine. Tako da je to isto naša obaveza da u poslovanju kreiramo poslovanje koje donosi određenu dobit i ta dobit da bude reinvestirana u tom dalje. Ja mogu, ja stvarno kažem, ja igram nekog slučaja poslovima koji se bavaju u ranjem periodu. Ja sam upoznao mnoge lokalne samouprave u Srbiji, da ne kajem, ajde, neposredno sam preko 100 lokalne samouprave. Prvo treba da bude srećan što ima jedan javni sektor koji optimalno funkcioniše u svim elementima, u finansijskim elementima, u svim stvarima. Sad ja izlazim malo iz svoje teme, ali ja uvijek kažem, znači, retke su to plane koje nemamo problema, to možda 5-6 plana u Srbiji nemamo problema u finansijskom smislu. I u drugim pogledu, retki su vodovodi u Srbiji, njih 10 ili 15 koji funkcionišu i nemaju probleme. Znači, Pirot je tu prednjači, retko su javna komunalna preduzeća, komunalac koji ima kapacitet da, kao u Srbiji, da ne samo održavaju sistem, nego i sobstvenih sredstva da investiraju u novu opremu, nove resurse. Deponija, kad ste mi pitali, znači, Duboko, Sremska Mitrovica imaju ogroman broj zapošljenih. Znači, to su cifre 50, 60, 70. Jeste, a mi sa malim brojem mi imamo 13, ukrećemo znači, milioni. Tu je bio i odgovornost i nekoga, i lokalne samouprave, i gradske uprave Pirota, da ta cifra bude racionalna, ta cifra obezbedi održiv finansijski kapacitet i održivo finansijsko poslovanje. Tako da, i to je naša prednost jednog segmenta kao deponije ili kao bilo kog subjekta što funkcionišemo u poslovima u jednom pozitivnom ambijentu koji daje ukupnu pozitivnu atmosferu i koje daje novi imidž i uvek kada se javimo kao regionalna sanitarna deponija Pirot sa tim imidžem, ljudi u prvom i navratu prepoznaju kapacitet da kažu da oni dolaze iz Pirota, korektno mogu da odrade i da budu odgovorni za taj posao. Sve su to bitne stvari u biznisu, kako i na koji način. I to je, da kažem, i naša prednost i naša i svih ostalih koji učestvuju u tom poslu prednost, što je stvoren i za jedan
dobar imidž u tom delu da smo svi kao lokalna zajednica koji rade odgovorni, korektni u poslovanju, da nosimo određenu odgovornost za svoje odluke. Bez toga ne možemo. I to uvek lakše, da kažem lakše, i otvaramo vrata kad ih otvorimo, kažemo dobar dan, dolazimo iz Pirota, da, da, dobro. A, vi Pirotanci, sad vas pod nekim drugim stvarima prepoznaju. Ima, pa dobro, odgovorno pisao sam, pošto dugo sam ja više dugo radim u mnoge stvari, radim mnoge poslove sam radio, mnogo iskustva imam i to stvara jednu atmosferu da na prvom takvom momentu otvorite kvalitetno vrata i kvalitetno da se povede određen poslovan razgovor. I što je vrlo bitno, da kažem, sve su to stvari, i prisustvo Tigar Tires, i sve to stvari jedan drugi. Znači, ja sad kad sam bio Čakovec, Gravaček pita kako funkcioniše Michelin Tigar Tires u Tigaru. Što odmah otvara drugi jedan kapacitete vrata da čovjek bude vrlo odgovoran, korektan. I čini vas još jače u razgovoru. Normalno da, samopouzdanje, sve su to bitne stvari kada čovjek vodi određenu... Direktore, kad sam počeo razgovor, prema vam pružim ruku. Kad sam počeo razgovor, ja sam želao Pirotčancima da vas približim, da znaju sa kim razgovaram. Vi ste se bavili različitim poslovima, bili i u medijima, bili u opštini, borili se kroz život, ali ste me fascinirali poznavanjem ove oblasti. Pa gledaj sad, iskreno da kažem, ja radio sam mnoge, da kažem, iskustvo predsjednika opštine je ogromno iskustvo. Bio sam... Dobro, Dimitrov, niste imali regionalnu deponiju? Pa ne, nismo imali regionalnu deponiju. Ne, regionalnu, uopšte imali ste deponiju. Normalno, imali smo smetlište. Da. Mnoge stvari koje čovjek radi treba... Šta sad da kažem? Šta je formula? Formula je, čovjek treba da bude zainteresovan za taj posao koji radi, da uči, čita stalno, uči, gleda. Nema druge, nema velika filozofija u tom delu. Učenje, interesovanje, odgovornost, da čovjek treba da je odgovoran. Znači, ja uvek kažem za sebe, sad smo ušli, nisam ja ni najlepši, ni najbolji, pa da budem direktor, znači neko je prepoznao. To mi daje veliku odgovornost, ja iskreno to kažem. Jer ukazivanje poverenja je velika odgovornost da taj koji vam je dao poverenje, da izađete odgovoreni, da ta očekivanja, ipak ja sam izabran od strane odbornika Skupštine grada, znači to nosi određenu odgovornost, ja sam odgovoran i to svako jutro me stiže kad sedem u kancelariju da počnemo da radimo šta smo uradili. Znači ne mogu da budem neodgovoran, da kažem, e sada, verovatno, to je proces, određene stvari uspešno završavamo, određene stvari zakasnit ćemo, određene stvari imat ćemo nerazumevanja, ali ja kažem, mi smo u obavezi, ne da je to plan, mi smo u obavezi da na kraju 4 godine imamo prve 3 stvari koje su obavezne i obavezne da imamo kompostare. Sada danas da ja kažem da ćemo da imamo ili nemamo, kada uradimo projekat, kada znamo tačnu projektansku cenu, imat ćemo onda drugačiju sliku koliko to još dodatno para treba da to uradi. Moguće je to da bude i sigurno bit će, ali ne mogu da budem siguran. A prve 3 stvari, ne da li mi volimo, želimo, planiramo, mi ih moramo uradimo ili onda nismo za tu poziciju gde smo sada. Direktore, pre nego isključim kameru, želim da vam pružim ruku. Hvala vam lepo za razgovor. Želim vam, vama zbog posla, a meni zbog godina, da ove 4 godine polako prolaze, da sva ova 4 prsta o kojima smo govorili da završite, jer zaista za ovo kratko vreme uradili ste mnogo i regionalna deponija, jer se da se o Pirotu govori, ali je i regionalna deponija doprinala sveukupnom utisku o Pirotu. Želim vam svako dobro. Hvala.